Pa da se imaju ljudi. Evo ovako ljudi. Sad možda izlazi na mom klipu kanal. Mislim, možda na mom kanalu izlazi novi klip koji do sad nisam snimio i koji mi je do sad najbolji klip. Kolega Đole mi je poslao na Messenger klip. To jeste video, nije klip. Video mi je poslao. Kako je uspio povesti 10 minuta 7 fafarona. 7 minuta 7 fafarona. Sam ja odlučio da i ja pokušam. Evo tegli. To je tegli fafaroni. Sad razmišljam da li uopšte snimim taj klip. Aj snimčka. Nemam uza se telefon, ali ne znam kak je to mogu sada. Neće ići u minute, pokušaš makar da pojedem 8 fafarona u ovome klipu. Uzijet ću vodi sebi. Ovde. Mislim, pošto ljuta je, svaka prva je ljuta, pa uzijem čaš vodi. Pa se javim kasnije. Evo ljudi, nisam uzeo čaš vode, uzeo sam flaš vode. Ja ne znam da li bi ja uspio mogu pojesti 8 fafarona. Šta vi mislite? Da li ću uspjeti pojesti 8 fafarona? Ja mislim da neću moći ni dvije. Ma ni jednu, ni pola, kak i 8. Ali ajde, potrebuću se pojedem makar 8 fafarona. Tu mi je voda. Da ja nju odmah otvorim. Ovdje ja ga otvorim. Ovdje tu je. Pokušam da ne pijem vode poslije svake fafarone. Makar poslije svake dvije ću pokušati da popijem vode. E, ovako. O, vidi vidi ovo. Vidi šta sam našao, vidi. Vidu, od prošle godine, gaj, ovo za pijukanje, vidu, ima 6 bombona, mogu da tu sve puzim. Op, jedna, valjda nisu se pokvarile, vi pišite komentar, da valja ovo. 4, uvijel, 4, mislim sad ima 6. Evo je bombona ovdje, to sam se služio oko stovka klipa. Zezam se. Evo vode je tu, sada krenemo klip. Znači, pokušaj da pojedemo 8 fafarona. Fuj. Osam. Kaki sam ukus ima, bog, te vidite vi ovo. Evo prva. Vidite ovo, prva. Znači on voli da jede ljuto, Đole. Ja ne volim. Ovog se mogu da vidite, kroz ovih par klipa, on može sve da pojede. I brže i od mene ujel. I sve. Ja sam odlučio ovaj klip sam da snimim da mogu da ga testignem. Makar osam da pojedem. Mislim da on ima 8 fafarona. Mislim da on ima 8 fafarona. Ako budem... Jel ću pojesti 5 fafarona i popijem ovu vodu. Kao što ne... Mislim, možete vidjeti, evo vidjeti, i ovo vodu. To ću da odlučim još. Ili 8 fafarona, ili 5, ili 8 fafarona da pojedem, ili 5 fafarona i da popijem vodu. To ću da vidim. Valjda se on neće ljuti, ja ću poslati njemu video. Pa da vidimo. Ovo je prva.
To je ovako ljuto. Neću pijet popit još vode poslije svake druge ću pokušat. Što je već sam krenuo da se venim. Inače sad sam se ljudi kupo. Vidio. Ajoj, moram se brijat. Pišite mi u komentar da mi je vrijeme da se brijem. Vidio kolika je druga. On je ljudi jeo još veće fanfarone od ovih vode, još veće jeo. Evo druga ide. Dobro, ova baš toliko i nije ljuda. Ovo je kod odbada, mi iz etov rekao da ne džole tov, kod da sam pojel 200. Inače, cura je moja ošla u prodavam za kupi domaći sok, pa sad gledam da li ona tu. Pošto ovo inače ne treba da načinjem. Po sutra treba neki njezini dođe. Ne znam, ne neki. Familija neka njeza treba dođe, pa mislim da odvoji ovo za taj ručak, ali načio sam ja, valjda neće primijetiti. Mogu užasno, mogu posrednju. Evo. Ja digao mi se čuperak, vidio. Au, koliko već. Au, ni ne vidim dobro koliko već snima. Treća. Evo zaš sad ovo, treću. Gore je usta, gore. Hajde, ću uspjet pojest dok ne dođe ona ovih 8 fanfarona. I da penem zube. Ajoj. Aj je puto sun. Pišnem da mi je vrijeme da se brijem i da se žižam i sve. Ma sve. I šta radim u sljedećem klipu? Već mi nije dobro. Koja je sad četvrta, evo? Evo se ću ovo. Evo ću se kao četvrtu. Čuo sam da su ove najmanje, najljuče. Pa ajde da vidimo. Oh.
Ja ću umjeti dok snimam klip. Ovo ništa ne pomaže, ova voda. Već nije dobro. Već sam se manta. Mislim da ide cura. Sad ako najde vodu, biće mrtvo vodu. Ne mogu bolje čuvat u rekord. Ovo mi je, ja mislim, šesta. Ne mogu. Ovo ću pokušat pojesti, to je to. Ne mogu bolje čuvat u rekord, svaka mu čast. No što buć, pogledaj, to je to. Ne mogu, svaka mu čast. Znači, ne mogu. No što buć, to je to. Kraj. Ali ovo ti vidio od koliko sam pocrvenio. Gledajte ovo. Ali pišite komentar da li imam lijepe oči. Plave. Znači, pišite komentar da se šišam, da se brijem. Da li je došlo vrijeme. Sljedeći klip, što ćete da... Eto, to je bilo za ovaj klip. Komentašite, lajkujte. Uf, čao.